Dobro veče. Nema nikakve dileme da je događaj nedelje izbor američkog predsednika ili da su izbori u Americi događaj nedelje. Ali to nikako ne znači da je to po pravilu i najjači utisak ove nedelje. I šta je to što nešto čini najjačim utiskom? Dakle, čini mi se da je to ista stvar kao i sa filmovima, kao i sa knjigama, kao i sa pesmama, kao i sa muzikom, kao i sa poezijom, kao sa bilo čime na svetu. Dakle, zašto bi se vas ticalo bilo šta sa čim ne možete da se identifikujete? Šta je to? Kakve vi imate veze ili bilo ko od nas? Kako mi imamo veze sa tim? Ko je pobedio u Americi? Šta je to u čemu se mi identifikujemo i zašto tako željno pratimo emisije posvećene američkim izborima? I ja bih voljela da večeras govorimo o tome, da probamo da to iščačkamo, dakle da ne analiziramo američke izbore, nego da vidimo šta je to gde se mi osjećamo da to ima veze sa nama. Dakle, da li nama Vučić liči na Trumpa? Da li mi povezujemo sudbinu Trumpa sa sudbinom Vučića? Da li nas to zastrašuje, ideja da bi Vučić mogao izgubiti, ili nas ohrabruje? Da li nas zastrašuje ideja da bi jednog dana neke televizije mogle da prekinu Vučića u sred govora, ili nam to daje ideju, vidiš, doći će i taj dan. A šta je to? Zašto se predsednik Vučić identifikuje sa tom situacijom? Zašto nam sinoć u kasnim večernjim satima poručuje sram vas bilo vi koji se radujete zato što će Srbiji biti gore sad kada dolazi Biden? Ima li razloga da bude sramota bilo koga ko se obradovao ili se čak nije ni obradovao, nego mu se baš dopala ideja da je Trump izgubio? Večeras ne samo o tome. U emisiji Utisak nedelje Zoran Panović, dobroveče. Dobroveče. Novinar i programski direktor Demostata i novinar Danasa, što mi je važno da kažem. Hvala Zorane. Vidimo se posle dužeg vremena. Ljiljana Smajlović, novinar i kolumnista Nedeljnika. Hvala, Ljilja, što ste večeras ovde. Sad sam rekla vi, a preći ću vam brzo na ti. Da, i Nikola Tomić. Hvala ti, Nikola. Nikola, novinar i u ovom trenutku novinar Vremena. Ne u ovom trenutku, nego od pre nekog vremena. I hvala ti što si došao večeras. Hvala na pozivu. I verujem da nam je svima sveže i osetljivo i lakše bi bilo da sam rekla da ćemo da analiziramo američke izbore nego što sam ubacila ovu temu, ali evo sad, evo Zorane, da pitam tebe. Nepristojno je pitati kad ovde razgovaramo o našim izborima, tretira se kao nepristojno pitanje za koga ste glasali i ko je bio vaš kandidat. Ali recimo, je li nepristojno da pitam da li je tvoj kandidat pobedio ili je izgubio na američkim izborima? Pa to je sad pitanje, jer ja sam razgovarao s jednom koleginicom koja radi u Atini, znate. I baš sam je pitao kako Grčka reaguje, kako se oni dele, da li prate. Naravno da prate, a ona je rekla, ali njima je manje više svejedno, jer oni su dobri s Amerikancima generalno. Oni imaju vojne baze, oni su u NATO-u. Čak je jedan, njima je možda bilo bitnije kada je tamo 1988. jedan poreklon Grk, Michael Dukakis, išao u trku, ušao sa George Bushom starijim, nije prošao, to je sigurno bilo mnogo bitno, ali oni nemaju tih problema ako mi u odnosu sa Zapadom, tako da s jedne strane ako pogledamo neku vrstu relaksacije srpsko-američkih odnosa koje je doneo Trump u smislu da je taj anti-amerikanizam malo splasnuo u Srbiji, s te strane ima neko racionalno objašnjenje zašto Trump, razumete. I
s te strane to je logično, ali s druge strane... Da te podsjetim na pitanje. Da. Pa ne, to je meni dilema. Možda bi za Srbiju bilo bolje da ne bude Trump, ali... Ne, pitam ja za Srbiju, za tebe. Jesi ti imao uopšte taj osjećaj da... Jesi se uopšte bavio tim? Pa jesam. Tebi lično... Jesi imao svog kandidata tamo? Nisam, ja sam. Meni je bilo, mislim... I ti bilo potpuno sve jedno, da li Trump ili Biden? Ma ne, ja sam bio najbliži onome da Amerika posle svega ima ovakva dva kandidata, mislim. Mene čak i nervirao Bruce Springsteen kada je podržao Bidena i kada je rekao da će se seliti u Australiju ako pobedi Trump, mislim. Ali, tako da prvi put nisam bio baš bukvalan za to zašto je Bruce Springsteen, ali jednostavno... Ali mislim da Amerika može da pruži bolje kandidata od ova dva. Tako da, ono u što se sad uzdam, mislim da mi Srbi treba ponovo da se uzdamo u ono što nam se ranije spašavalo, a to je srpski opanak. To je onaj opanak koji je kupio Bajdena Skadarli. Nadamo se da ga se seća, tako da je to možda neka vrsta zašto možemo da se uhvatimo. Ali jednostavno, pazite, o Bajdenu možete govoriti svašta, razumete. Ali press clipping je vrlo varljiva stvar. Ako uzmete šta je on sve govorio o Srbiji, o Srbima, tu ima zaista jezivih stvari. Ali ako pogledamo malo pažljivije, ono što je govorio i 2015. i 2016. i 2009. tu možda se pronađu neke, ajde da kažemo, neke slamke za koje možda možemo da se hvatamo. Tu pre svega mislim, na primjer, 2015. Ajde opet da te podsjetim. Pa nisam imao kandidata, nisam. Nije mi se dopao drugi. I potpuno ti svejedno. Osim što se malo nisi složio sa Springsteenom. Pa da, to me iznervirao, a vamo me, ali mislim da bi možda zaista za neku našu poziciju, ajde da kažemo da budem ciničan, možda će pobjeda Bajdena da ubrza naš evropski put. Šta će ga ubrzati? Naš evropski put. Ali da bude ciničan. Jesi imala liniju svog kandidata? Apsolutno, ja sam, ja mislim, sličnija prosečnom građaninu od Zorana. Ja sam imala kandidata, on se zvao Donald Trump. I nije to samo zbog Srbije, mada pre svega zbog Srbije. Mislim da je za Srbiju to bilo bolje. Mislim da je za Srbiju... Mislim da je njegova administracija i odigrala već ulogu, ne govorim sad teorijski, nego ne bi se skinule nikad one takse, još uvek Evropljani ne bi uspeli da skinu takse na srpsku robu, to je uradio Richard Grenell, to je uradila Trumpova administracija. Ali meni se nešto dopalo kod Trumpa, ja sam za njega navijala jer je on bio čovek koji je demonizovan 4 godine, on je predstavljan kao manđurijski kandidat. Bez razloga i apsolutno bez razloga. On je apsolutno bez razloga demonizovan, on je apsolutni proizvod Amerike, on je isto što i Biden, samo malo ogoljenije, i to je posebno išlo Amerikancima na živce. On je proglašen, pošto Demokratska stranka i njena moćna medijska mašinerija nije mogla da prihvati da je sve pogrešno shvatila, da je pogrešno procenila raspoloženje nacije, da je pogrešno svi istraživači javnog mnenja su radili. Onda su odmah krenuli u odbranu da je u stvari Putin izabrao Trumpa i da je on jedna greška istorije koja će morati biti ispravljena, ali on je agent strane sile. To je bilo odvratno, pokazalo se apsolutno neosnovanim i ja sam navijala za Trumpa iz tog razloga. A šta se tebi dopalo kod Trumpa izvan toga što ti se nije dopalo kako ga napadaju? Čekajte, šta se tebi kod njega dopalo? Pa to mi se samo dopalo da je on kandidat. To što ga napadaju i što ga neopravdano napadaju i što ga ogromna mašinerija napada i što ga napadaju za sve pogrešne stvari, a ne napadaju ga za ono, on je proizvod, jedan logičan u nizu. Nisam ja slepa na to da je on jedan prilično groteskan lik na neki način, da je on bizaran. I to sam stalno govorila. Ali dopadalo mi se da ga posmatram na američkoj sceni, dopadalo mi se kako su se na njegovom primjeru mogle uočiti sve stvari koje su problematične u američkom sistemu, u američkoj demokratiji. Dopalo mi se da pratim ko je protiv njega i na koji način. On je jedna od najzanimljivijih ličnosti koja se pojavila na političkoj sceni uopšte svetskoj. Nikoli si imao svog kandidata. Vidim, uživao si kako se Panović izvlači od tog odgovora. Pa ne, zato što je uživao, pa sad samo da vidimo šta će on da kaže. Interpretira moju mimiku.
Smeješ se jer je Zoki otišao u širinu, a ja sam spremio tipa odgovor od dve rečenice. Sad ne znam da li da ja idem u širinu isto ili da budem jezgrovit. Nisam imao svog kandidata, nisam se emotivno involvirao uopšte. Jedino sam hteo da se što pre završi i da ne bude neke agonije, jer bi bilo loše po meni za ceo svet. U obojici vidim i Bajdenu i Trumpu i pluseve i minuseve i mislim da emotivni angažman, kad je reč o politici, uvijek treba da bude pod kontrolom. I sada da se ja nešto nerviram i da doživljavam mini nervne slomove zbog američkih izbora, to taj komfor sebi ne dopušta. Zašto je Vučić sinoć doživeo mini nervne slome? Meni se čini da to nije prejak utisak da je predsjednik sinoć uživo iz Zemuna na otvaranju bolnice u 11. uveče u uživo prenosu doživeo baš nervni slom. Jesi to ispratio? Delimično. Zašto je doživao nervni slom? Zašto je optužio ljude koji... Male miševe. Zašto je izgovorio te teške reči? Sram vas bilo, vi mali miševi koji se radujete zato što će sada Srbiji biti gore? Daću jedan polušaljiv odgovor. Možda ga iznervirala Zorana Mihajlović. Svojom Instagram čestitkom Bajdenu i Kamali Haris pre bilo kog državnog zvaničnog organa, institucije, pa i pre njega samog. Možda ga je to iznervirao. Ali ti sad kažeš da je to malo šaljiv odgovor, ali ajde kad si već to pomenuo... Jer ne mogu da znam šta je čovjek u glavi. A otkud to da Zorana Mihajlović doj padne na pamet da prva čestita? To jeste, meni je to jedan od utisaka nedelje. Znači, nisam sigurno to baš šaljiv, znaš da je to šaljivo, kao kako... Polu šaljivo je jer, kažem, ne mogu da znam šta je čovjek u glavi, mogu samo da procenjujem postupke. Dakle, Zorana Mihajlović, potpredsjednica vlade i ministarka za energetiku je noćas pre predsjednika Srbije uputila čestitku Bajdenu sa zanimljivim obrazloženjem koje citira i ti bolje nego ja, pošto sam videla da si obratio pažnju. Ne bi da citiram jer ću da pogrešim, ali mogu da parafraziram. Ona je tu insistirala na duhu demokratije, na demokratiji kao jednakoj šansi za sve građanke i građane da realizuju svoja htenja i koji je već izraz tu upotrebila i potencijirala je ovaj ženski princip u delu oko Kamale Haris. Kažem, meni je to privuklo pažnju odmah, jer po nekom redu, po nekom protokolu, ne samo kod nas, Bože moj, uobičajenom, šef države ili umjesto njega, u našem slučaju premijer ili ministar spoljnih poslova, tako reaguju. Ona je reagovala i ja sumnjam, a ponavljam, ne mogu da znam šta je nekome u glavi, sumnjam da se Vučiću to nije svidelo. Kažem, polušalje, možda ga je to iznerviralo. Ko zna, možda je obratio pažnju na ono kao komentare ljudi na društvenim mrežama. Možda je delom i odglumio emotivnu reakciju. Ali ajde sad da ne spekulišemo oko toga, nego ajmo da vidimo, dakle, deo javnosti neki je stvarno razumeo ceo ovaj događaj. Aha, evo, koliko god da su protiv Trumpa, su razumeni da je ovo jedan znak da razni Trumpovi širom Evrope i sveta, ako je Trump izgubio, će izgubiti. Dakle, šta je zajedničko? Da li je Vučić naš Trump? Šta su zajedničke osobine Vučića i Trumpa? Pa prvo je ovo samo da kažem, ja mislim zaista da neko, samo naivan čovjek može da veruje da je Zorana Mihajlović poslala samo inicijativno čestitku Trumpa. Ja zaista ne mogu da verujem to. Misliš da je poslala, a da je Vučić znao? Pa naravno. Ja ne mogu da verujem. Šta misli da je poslala samo inicijativno? Bez znanja Vučića. Zorana, jel sećaš ovaj... Šta misliš ti? Ja apsolutno mogu da zamislim da ona to sama poslala. Ali također moram da kažem da, mislim, ne razumim malo ovo tvoje iznenađenje deo javnosti. Pa čekajte, postoji jedan deo javnosti, ja bih rekla relativno mali deo stanovništva, koji sve što se dešava u svetu gleda samo u svetlu da li je to nešto što može biti protumačeno ili iskorišćeno protiv Aleksandra Vučića. Dakle, šta god da se desi, pa ja sam još ozlojeđena što je pre godinu dana, kada je bio, po mom mišljenju, puč u Boliviji, što znam da ovde nikog ne zanima, ali kada je bio puč u Boliviji, kada su neke ljude, desničarska rulja,
farbala u crveno, šišala ženama kosu, vukla ih i tukla po ulicama, ovde su i sa desnice i sa levice, sa oduševljenjem to primljeno, zato što su to videli tako ćemo jednog dana sa Vučićevim ljudima. To je bila reakcija Boška Obradovića, to je bila reakcija Sergeja. To je, to objašnjava ovu moju tezu, da šta god da se desi u svetu, desi se nešto užasno u Boliviji, a ovde ima ljudi koji se tome raduju, što nikad pre nije bilo. Ali šta se, zato što misle... se desilo nešto užasno u Americi, zato što je Trump izgubio. Ne, dozvoli. Znači, ono što ja kažem, ne kažem se desilo nešto užasno, nego šta god da se važno desi, ovde se gleda samo iz optike, može li ovo da naškodi Vučiću i onda ćemo se obradovati ako smo protiv Vučića. Ja to vidim svakog meseca, ne moramo da čekamo izbor američkog predsjednika, da bismo videli da deo javnosti, sve što se desi, pokušava da gleda u tom ključu. Potpuno im je sve jedno ko je pobedio, ako to loše izgleda za Vučića, pa ako je Vučić bio se zbližio sa Trumpovom administracijom, radovat ćemo se što je Trump izgubio i reći ćemo možda i Vučić ovako propadne. Zar to nije prilično očigledno? Pa nisam sigurna. Ajde, Panoviću, da, pošto je Irina upala, je tebi izgleda da je to sad neka dosta čudna ideja odbrane Vučića, da je to reći da je dobro što je Trump izgubio, izvan nas, da ti si rekla da je on jedna prilično zanimljiva, bizarna ličnost. Ako je neka bizarna ličnost izgubila, zašto bi to bilo sad nešto loše? I ako neko povezuje, pa i mi imamo bizarnu ličnost koju bi možda mogla izgubiti, samo... Pa, mislim, mi ovde celu politiku vodimo za i protiv Vučića i po tome se deli Srbija. Ta podela... taj, kako neko kaže, seljački aparthejd, on na neki način jednostavno blokira mnoge suštinske dileme ovoga društva, razumete. I sad se raduju pobedi Bajdena i oni kojima bi u kosovskoj politici apsolutno odgovarali da je pobedio Trump, razumete. To je isto nenormalno, razumete. Ali ko se raduje pobedi Bajdena? Ja nisam videla da se neko raduje pobedi Bajdena. Ja sam videla da se mnogi raduju onome čemu smo svedoci i tom trendu. Mnogi se raduju porazu Trumpa, ali ne pobedi Bajdena. I to je ta druga priča. Pazite, ima ovdje jedna stvar. Znači, američke izbore su svetske događaje. Tu se svi opredeljuju. Ali mi u Srbiji malo kada pratimo povišeno i hrvatske izbore, i naravno crnogorske, jer jednostavno crnogorski su izbori apsolutno precenjeni. Toliko obavljanje Crnom Gorom. Ali to je malo i psihološki, pošto mi u Srbiji nemamo izbore, razumete. Mi nemamo da biramo za sve aktere, ili tako. I onda mi malo tim posmatranjem tih izbora kompenzujemo našu želju da i mi biramo. Pa kažemo je kako je lepo kad Hrvati biraju Crnogorci, pa i Amerikanci, možda će i mi jednog dana tako da i mi biramo. I tu malo mi imamo sve svoje kandidate. A se tiče Trumpa, tu postoji zaista i racionalan razlog, a to je da je, ja sam, na primjer, bio na, mi smo pravili demonstrat i Atlantski savjet 6. marta, znači, ove godine, konferenciju u Beogradu o srpsko-američkim odnosima. Tu je govorio i ambasador Godfrey i ministar spoljnih poslova Dačić. I taj dan je bitan zato što je taj dan je prvi dan kada je Zlatibor Lončar napravio breaking news konferenciju o štampu i prvi slučaj korone taj dan registrovan isto, eto, čista koincidencija, ali onda se zaista govorilo o tome da srpsko-američka odnos treba se poprave. I mi jesmo, to je racionalan odgovor, sa ovom administracijom američkom, sa Trumpom, taj anti-amerikanizam jeste malo splasnuo i jesu malo odnosi popravljeni. To bi bilo zaista glupo reći da nije tako. I s te strane, apsolutno je racionalno podržavati Trumpa, razumete? I ja ne vidim tu, ali kada pogledate i ono što stalno govorim, ali to je šta i Biden govorio, znači 2015. na samitu Brdo Brioni u Zagrebu. Ali čekaj, znači ovo je bilo pitanje. Dakle, ti kažeš kako mi kad gledamo izbore u Crnoj Gori, pa i sad kad gledamo izbore u Americi, mi kažemo, e, što bi bilo lepo da i mi možemo da biramo. Pa jeste, da. Dakle, šta ti kažeš? Da mi ovde ne možemo da biramo. Pa nemamo zato što nemamo. I da mi sad zamišljamo, evo vidiš, kad bismo mi mogli da biramo, možda bismo mi mogli da smenimo... U američkim odnosima, u američkim izborima to je ipak planetarni događaj, ali mi svake izbore, ove koje nas dotiču, gledamo na taj način malo.
Okay, i znači, želimo isto da biramo. Nikakve veze između Vučića i Trumpa nema? Pa ne, ima, naravno, ima zato što je, oni ipak pripadaju vjerovatno jednom novom, jednom talasu, jednom trendu lidera koji je sada u svijetu jedno vrijeme zaista dominantan i tu postoji neka vrsta bliskosti i to je jedan trend liderski u svijetu i s te strane to zaista postoji, mislim. Nikola, kad se to sad, imam utisak kao da govorim nešto što se prvi put čuje i kao da ja nešto ovde ekskluzivno govorim, to o čemu, čini mi se, svi razgovaraju. Dakle, da li je kad Trump kaže ne priznajem izbore i kad Trump kaže ovo je pokradeno, da li se to uklapa u ono što se ovde spekuliše godinama unazad? Vučić nikada ne bi priznao izbore, nikada ne bi mirno otišao sa vlasti. Da li je to ovo što sad gledamo? I da mi sad prvi put slušamo da se u okviru američkih izbora svaki dan postavlja to pitanje hoće li se ovo mirno završiti i hoće li biti velikih nemira? Po meni, i onome koliko mogu da shvatam stvari. Postoji mnogo više sličnosti između Vučića i Orbana, Vučića i Kačinskog, nego između Vučića i Trumpa. Trump je nov u politici, imao je aspiracije i ranije, ali on jeste nov fenomen. On jeste nešto bismo mogli zvati možda i postpolitikom, ono kao postistina i slično. I Trump je pre svega čovek antisistemski, iako on nije ono, kak mi se predstavlja, marginalac neki koji nije deo establishmenta, naravno da jeste, ali on jeste čovek protiv sistema. On je antisistemska ličnost. To Vučić nije. Vučić ima mnogo više, po meni, ono kao nekog staromodnijeg pristupa načinu vladanja. Ja sam počeo u poslednje vreme, relativno, da malo pratim iznutra kako funkcioniše, sad ne pričamo o državnom uređenju i sistemu, nego iznutra kako funkcioniše predsjednička izvršna kancelarija Vladimira Putina i kako se tu stvari organizuju i tome slično. I tu se neke zanimljive paralele mogu vući. Faktički, bez vrednostnih opredeljivanja zaista neke stvari postoje kao da neko uči tu od nekoga. Ko od koga? Pa Putin od Vučića teško. Može samo suprotno. U svakom slučaju, ne vidim previše sličnosti između Trumpa i Vučića. Postoji taj neki jak emotivni naboj koji obojica emituju, koji je, mislim, češće nego što mislimo, zapravo racionalan i odglumljen, a ponekada zaista jeste slaba kontrola karaktera i temperamenta. I također, setite se, Trump je protiv sebe imao sve medije, nije hteo da pravi partnerstva. Naravno, naši sistemi su neuporedivi, političke kulture i tradicije i kontekst i mnogo toga, ali Trump nije ni probao da, na primer, kontroliše neke medije, on je ulazio u sukobe i sa Foxom, i sa prirodnim saveznicima. I po meni, iako nisam nikakav ono kao sad stručnjak za američke izbore, pa da ocenjujem zašto je neko pre svega izgubio i tome slično, ali po meni jedna od zanimljivijih lekcija ovih izbora jeste šta se desi nekome ko je rigidan, isključiv, ko ide direktno protiv sistema, ko ne pravi savezništva, ko se obraća isključivo svojoj užoj ciljnoj grupi. Taj ne može da pobedi. To je za mene jedno od zanimljivih lekcija ovih izbora. Bi ovo mogla da bude lekcija? Pa, nisam sigurna, ali postoji mnogo paralela između Vučića i Trumpa i ja sam blizu ovome što je Zoran rekao. To je jedan sličan pokret, jedan sličan talas, to što je njih iznelo na površinu i što je očigledno održalo Trumpa. Ali ono što sam htjela da kažem je što se protiv jakih lidera svi bore na vrlo sličan način, pa je način demonizacije tih ljudi veoma sličan. Dakle, ovo o čemu ti govoriš neće otići bez sile sa vlasti, a Donald Trump će apsolutno otići bez ikakve sile sa vlasti. Tri četvrtine, pa ja sam u to sigurna. Tri četvrtine... Pa čekaj. Dobro, pa vidjet ćemo, evo, vidjet ćemo sad, mislim, ne moramo sad da gatamo. Pa ne, ali ti gataš sad, ne gatamo, nego sami reci iz ovoga što on sad govori. Pa kakve, on ništa sad ne govori, on samo govori da će da
traži ponovno brojanje i da će da iskoristi sve svoje pravne mogućnosti. Sve što mu pripisuju da on odbacuje rezultate izbora nije apsolutno, u ovom momentu nije tačno. On nema ništa naročito da pokaže, ovo će se za njega loše završiti po mom mišljenju i on će otići bez ikakvih vojnih udara. Sve te priče o tiranima, Hitlerima i Mussolinijima koji neće otići, koji razumeju samo silu, koji će da probaju da ostanu na vlasti silom, to je sve netačno najčešće, to je samo vid demonizacije. Ti ako 4 godine pričaš da je Trump Putinova marioneta i fašista Hitler diktator, onda moraš da kažeš on neće otići sa vlasti mirno, jer koji fašista Hitler diktator odlazi mirno sa vlasti kad se prebroje izbori. Nema ništa sporno u tome što on traži da se prebroje glasovi, oni koje on smatra zakoniti, nema ništa sporno u tome što on traži da se ponovo prebrojava. Ovo su vrlo neobični izbori. Ovi izbori se odvijaju na potpuno drugačiji način nego do sada. Ovde su komšije mogli da odnesu glasove komšija, da ih ubace iz automobila u kutije. Ovde su mogućnosti zloupotrebe sigurno bile ogromne. On to, po mom mišljenju, neće dokazati. On neće naći da je 70.000 glasova lažnih protiv njega ubačeno u Pensilvaniji, ali to ne znači ni da je on diktator, ni da će da izvrši oružani udar i čak šta više. Pošto je on imao, jako mnogo ljudi je glasalo za njega, koji su povećao se, pričalo se za njega da je rasista. Osim Hitlera, diktatora, Mussolinija i svega ovoga, on je bio i rasista. Onda se na ovim izborima ispostavilo da se bitno povećao broj Latinosa koji glasaju za njega, broj crnačkih muškaraca, broj žena, crnkinja i tako dalje. Što također, po mom mišljenju, osporava čak i tu rasističku. Dakle, stvari nisu onakve kako izgledaju i kako nam sa CNN-a objašnjavaju. Ok, šta kažeš ti? Pa pazite, za razliku od neke generacije ranije, starijih naših deda, je to, mi sada svaki rasplet u svetu, od pandemije do američkih izbora, već je neko snimio na filmu. I sve već postoji. Ko je gledao House of Cards, zna kako tako nešto može se desiti. Znači, Frank Underwood, isto demokrata, tako je iz Južne Karoline, ja mislim, on je isto ovako nešto imao. Znači, on je demokrata, pa je bila isto jedna drama. Znači, već je to već viđeno negde, razumete. U ovom slučaju na filmu. Ali ja zaista, taj da mi pokušavamo da stalno upodobimo svetsku stvarnost sa našim lokalnim problemima, razumete. I sad je to malo preterano očekivati paralele Srbije i Amerike na tom nivou, razumete. I mislim da bi proverili da li bi Vučić predao mirno vlast, prvo neko mora ga pobedi na izborima, razumete. Pa kad ga pobedi, onda će to proveriti vrlo lako, razumete. Ali to ne predati mirno vlast, mislim da ljudi nisu svjesni šta to znači, razumete. To znači uvođenje diktature, upotrebu vojske, policije, znači... Ali evo sad da gledamo ovo što gledamo. Pa ne znamo, ja zaista ne verujem. Šta gledamo? Ne, ovi prosto vesti koje slušamo. Dakle, da li je nama... Jer mi dovodimo u sumnju da je Biden pobedio. Jer mi kažemo da stvarno je moguće da je Biden pokrio te glasove. Da li mi projektujemo odmah? Pa to uopšte nije bitno. Šta imamo da govorimo? Već je, znači, Zorana Mihajlović i predsjednik je čestitao. I čestitao na pobedi. Mislim, otkud mi znamo šta može jednog dana da se okrije? New York Post je čestitao. Pa naravno. Tako da ako su najtvrdokorniji konzervativci čestitali, onda... Pa da, ovdje se želi, na primjer, zaista psihološki da Trump ne preda mirno vlast, pa da izbije neka, da bi se dokazalo da ni Vučić nije predao mirno vlast. To je zaista onako budalost razmišljanja. Ali zar nije, upotrebi si ti reč tu budalost, zar nije budalost to i govoriti to ovdje se želi da on ne preda da bi smo mi rekli da je Vučić neće. Ovde se želi, kao i ovo što se govori, kao ovde se raduju ljudi zato što... Pa zar to nije sve stvarno isto neko strašno podvaljivanje? Neko podvaljivanje? Čekajte, ajmo da se resetujemo. Aha, pa... To su po meni neke naše... s tim što ja se ne slažem, bar ne u potpunosti sa ovim stavovima, to su neke naše lične percepcije
koje onda apstrahujemo u neku objektivnu istinu. Ja imam neke drugačije utiske, počeo od podrške nekih ljudi zašto je dobro da Trump izgubi. Zato jer zbog ekologije, zbog odnosa sa Evropom, neki ljudi i u Srbiji zaista zameraju Trumpu zbog povlačenja iz Pariskog sporazuma, zbog toga što je ušao u sukob sa Evropskom unijom, zbog toga što pravi neke globalne poremećaje. Tako da nije, jesmo postali suviše provincijalni, jesmo postali suviše srbocentrični, tako da kažem. Da. Zaista pravimo i neke paralele kojima nema mesta, ali nije to slika celog društva i ovde postoje ljudi koji se zanimaju za svetske događaje, koji vide neke veze i opredeljuju se ne samo u odnosu na ove naše lokalne rovove i blato od politike. Treba videti. Izvini, samo, koji može biti razlog da politički lideri u Srbiji sa levice i sa desnice se raduju što neku gradonačelnicu socijalističku vuku, tuku, režu joj kosu i farbaju joj u crveno? Pa to je, samo postoji jedan razlog i zove se Aleksandar Vučić. Koji mora da bude razlog da ti koristiš te termine da se neko raduje? Raduje, dakle, zato što sam to čitala. Radovali se. Ja sam vidio izjavu Boška Obradovića. Ja sam vidio izjavu Boška Obradovića i neke tweetove. Šta je radovanje? Pa to je radovanje, odlično. I mi ćemo to jednog dana raditi. Bravo, bravo Bolivio. To je radovanje, Olja. A zašto bi se iko radovao što neku ženu neko razapinje u Boliviji koja je socijalista, a desničarska hunta je razapinje? Ali, koji može zato da bude razlog? Ali evo, čekaj, Nikola, ovo što smo imali juče. Dozvoli. Ovo što je Nikola rekao za Trumpa. Ja, na primjer, postoje Noam Chomsky, koga ja cenim veoma, nije važno. Noam Chomsky kaže da je Trump najveći zlikovac u istoriji čovečanstva. I on iznosi ovu ekološku logiku i on kaže, on će da uništi planetu. To nije mogao ni Hitler, to nije pokušao Mussolini. Tako. Znači, moguće je ovo misliti i apsolutno postoje argumenti za sve. I ja bih mogla ovde argumente za 100 različitih teza da iznesem. Ali mi se čini da je kod nas sve što se dešava u svetu samo se gleda u jednom delu javnosti, da vidimo da li nam ovo se uklapa u našu borbu protiv Vučića ili se ne uklapa. Eto, to je moja teza. Dobro. Rekla si činiti se. Da. Prekinula te linije. Pa, izvini. Pa dobro, ja samo kažem da jednostavno treba malo gledati racionalno šta se konkretno nas tiču, neki konkretni šta je Biden govorio, šta je... Pazite, postoji jedna vrsta mistifikacije Trumpa. Jer mi smo zaista, mislim, ova zemlja dugo nije imala da je postati neki američki predsjednik. To je tek posljednji put bilo u SFRJ kada je Jimmy Carter došao i to je došao posle Titove sahrane, pošto smo zamerili da nije bio na sahrani, pa je poslao majku. Znači, i ta fama se čekala da Trump jednom sleti u Beograd, da ga sačekamo, da sve ono što smo propustili u pogrošanju odnosa sa Amerikom davno sad kompenzujemo, tako da mi dobijemo neki pandan onom kultu Clintonovi koji postoji na Kosovu, ali toga neće biti izgleda, pošto je čovjek izgubio izbore izgleda. E, sada dolazi Joe Biden koji je već naš stari znalac, razumijete, tu nema tih mistifikacija. Prvo znamo šta je govorio, on pripada toj Clintonovskoj struji, ali onda on je već bio, 2009. godine je bio, kad je bio Boris Tadić predsjednik, on je rekao Vuku Jeremiću, ono vrlo simpatično, vi mali, ti mali iz Harvarda, meni iz Harvarda prave probleme i ovi moji tamo, to je bilo ovako malo simpatično, je li tako? Onda je, Biden je 2015. to je bitno, na samitu Brdo Brioni u Zagrebu. On se tu sreo sa Tomislavom Nikolićem. On je tu rekao, on je uvek govorio u tim i 2016. u Beogradu da Srbija treba da pojača evropski put. I rekao je u Prištini 2016. da je obaveza Prištine zajednica srpskih opština. Ali je također rekao da je nezavisnost Kosova gotova stvar i nepovratni proces. I to je zaista ono što nas ovde sve nervira, tako i ta neka njegova, neki taj background, jer mi u Srbiji,
anti-američko raspoloženje. Uglavnom redukujemo na anti-Clintonovsko raspoloženje. Primer, vi ste 2008. je administracija republikanaca je priznala Kosovo, ali vi prema Kondolizi Rajs ili Colinu Powellu nemate, uporedite šta ljudi u Srbiji ili misle o Kondolizi Rajs i o Madeleine Albrightu. Mislim da Kondolizu Rajsu i zaboravili, razumete. To vam je kao katoličanstvo. Mi katoličanstvo, antikatoličanstvo svodimo na antihrvatstvo i na odnose Ustaša i Tuđmana sa Vatikanom. Mi nemamo problem sa Italijanima, Francuzima, Poljacima kao katoličkim. Razumete, tako isto. Ali tu postoji isto jedan paradoks. Upravo ta administracija Clintonova je neki način naminovala i Republiku Srpsku. Znači, jednostavno, tu su, treba se hvatati ti konkretnih, realnih. I mislim da je ovdje vrlo bitno to što je potpisano bilo i u Vašingtonu. Možemo pretpostaviti da sigurno neće Izrael povući priznanje Kosova što je Trump izgubio, ali ćemo vidjeti šta će biti s ovom Međunarodnom korporacijom za ekonomski razvoj koja je ovdje dobila svoju kancelariju. To su bitna pitanja isto. Nikola, pa idemo na pauzu. Probat ću da budem onda jako brz. Ali nastavljamo svakako da razgovaramo. Mislim da postoje razlozi za nervozu u Beogradu i to je neka i moja, neka vrsta brige za opšte dobro. Ok, šta je Biden govorio pre 4, 5, 8 ili 12 godina. Mene brinu poslednje izjave. Jul, septembar, oktobar. Jul da je cilj sveobuhvatnog sporazuma Srbije i Kosova međusobno priznanje. Tačka. Da obe zemlje moraju da poštuju međusobni integritet i suverenitet. Tačka. Imao je varijacije na temu još dva puta. Srbiju je pominjao samo u kontekstu Kosova. To jeste deo kampanje. Naravno, on se obraća u albanskoj dijaspori tamo, ali to su vrlo sveže izjave od pred 2-3 meseca i neke vrlo jasne garancije na pitanju Vašingtonskom sporazumu, koji, samo da budem jasan, po meni uopšte nije katastrofalno loš, ima vrlo dobri stvari u njemu, ali on je rekao, nisam, ne znam šta tu piše, ali očekujem da je to potvrda, još jedna potvrda nezavisnosti Kosova. Mene brinu ove neke stvari od Bajdena i ima razloga za brigu i kod Vučića, možda i to također deo kompleksa zašto je nervozan, ova ima i razloga za brigu svih nas. Hoćemo na pauzu, pa da nastavim. Idemo na pauzu. I gledamo predloge za proteklu nedelju, kao što možete pogledati. Dakle, predlog broj 1 bilo juče u Americi, predlog broj 1. People of this nation have spoken. They've delivered us a clear victory. A convincing victory. A victory for we the people. And I'm humbled by the trust and confidence you placed in me. I pledge to be a president who seeks not to divide, but unify. Who doesn't see red states and blue states, only sees the United States. And work with all my heart with the confidence of the whole people to win the confidence of all of you. And for that is what America, I believe, is about. It's about people. And that's what our administration will be all about. I'm a proud Democrat. But I will govern as an American president. I'll work as hard for those who didn't vote for me as those who did. Good evening. Good evening. But while I may be the first woman in this office, I will not be the last. Sinoć u negde oko 23 sata, dakle u okviru noćne posete radovima na izgradnje nove COVID bolnice u Zemunu, predsjednik Srbije je odgovarao između ostalog i na pitanje o izboru Bajdena. Hajmo da vidimo, dakle to je ono što smo pominjali, hajmo da vidimo, možda je moj utisak pogrešan, možda ovo uopšte nije bilo emotivno i možda se ovo zove državnički govor, predlog broj 2. Hoćete me naterati da se uvlačim i ulizujem Bajdenu večeras? Neću, čestitaću mu, želim ti uspeh sa Sjedinjenim državama i to je to.
I opet vam kažem, lični moji odnosi sa Bajdenom su bolji nego sa Trumpom. Pa šta? Lakše bi nam bilo da je Trump. Trump nije učestvovao u bombardovanju i stvaranju nezavisnog Kosova. Biće nam teže. A radujete se tome? Sram vas bilo. Radujete se tome što će Srbiji biti teže? Zašto mislite da ćete tako da se dočepate vlasti jer vas baš briga za Kosovo? Baš vas briga za Srbiju? Jedino što vas zanima to je da pljačkate Srbiju. Mislio sam se uplašio. Pa čega da se plašim? Ja da se ulizujem nekoj ambasadi ovde. Sram vas bilo. Ja sam bre običan srpski čovek, ponosan na svoj rod, ponosan na svoju zemlju. Neću da se ulizujem nikome. Nisam se ulizivao Bajdenu kad je dolazio u Srbiju, kad je bio veoma moćan. Neću ni danas, niti bilo kome drugom. Čestitam. I to je to. Znate, mali miševi pobegnu dok si rekao keks kad se objave neki izborni rezultati. E, razlikujem se od tih malih miševa. Ne zato što sam ovoliki, već zato što imam srce malo veće od njih. A ja ću da sačekam do ujutru i ujutru ću zvaničnu čestitku da uputim. Nikolina Berdić. Ne mogu da budem u prvih 50 belosvetskih, razumeli ste me, izvolite. Misli ste, jaoj, kako će sad Vučić, sad će se trese od straha pred Bajdenom, ma nemoj. Ne tresem se od straha ni pred svojom decom, ni pred Bogom, nego ga poštujem. Sram vas bilo vi koji radite protiv svoje zemlje. Na svaki mogući način. Jedino je to što radite. Ne kažem, razumeli ste me, Nikolina, vi ste divna osoba. Ne govorim vama, već onima koji to rade. I na mestu broj 3 jedna velika tema koja se pojavila u okviru poslednjeg dana američkih izbora, dakle, različitim tonom to obaveštavaju različite redakcije. Više od 7 televizija je prekinulo govor predsjednika Trumpa jer su ocenili da ne govori istinu. Ovo je tema koja je zaista podelila ne samo profesionalnu javnost, nego generalnu javnost. Smeni to da se radi. Da li je to neopevani skandal ili nešto što treba da opevavamo? Može li biti da sloboda govora podrazumeva i slobodu ućutkivanja? Hajmo o tome da razmislimo. Evo, ne mogu ja da ućutkam sad Nikolu i Ninju koji sve vreme govore paralelno sa mnom. Dakle, hajmo da razmislimo pre nego što se izjasnimo sme li ovo da se radi? Je li to simbol demokratije ili je to simbol nečeg mnogo opasnog? Predlog broj 3. Najmanje 7 televizija odlučilo je da prekine prenos zato što je, kako su objasnili, Trump izneo očigledne neistine. If you count the legal votes... Ako brojite legalne glasove, ja lako pobeđujem. Ako brojite ilegalne glasove, mogu da pokušaju da nas pokradu. Ok, evo nas ponovo u neobičajnoj situaciji. Ne samo da moramo da prekinemo predsednika Sjedinjenih Američkih Država, već moramo i da ga ispravimo. We're interrupting this because what the President of the United States is saying, in large part, is absolutely untrue. He began, and we're not going to allow it to keep going because it's not true. I prelazimo na priču o medijima i nešto što nismo pomenuli u prethodnom razgovoru, dakle kad govorimo koje su to sličnosti između predsjednika Amerike, bivšeg Trumpa i sadašnjeg Aleksandra Vučića. Nina Svanović je pisala o tim određenim poklapanjima, na primer, koje se tiču korone. O tome ćemo pričati u nastavku emisije, ali hajmo da vidimo kad govorimo o medijima. Dakle, ima li novinar pravo da se iznervira? Ima li novinar pravo da podigne ton i da kaže da
ne može stvarno više da trpi da bude na konferencijama za štampu na kojima umesto odgovora na konkretna pitanja koje novinari ne postavljaju u sobstveno ime, nego u ime nekih građana, dobija jednu istu rečenicu koja se vrti i vrti i vrti bez ikakvog smisla. Dakle, novinar Foneta Davor Lukač se prošle nedelje iznervirao na konferenciji o štampu kriznog štaba. I da li ste na njegovoj strani i da li vam pada na pamet da bi to bila dozvoljiva ideja da novinari više ne idu na te konferencije o štampu ukoliko zaista ne mogu dobiju ni jedan odgovor pred numero 4? Hvala, imamo još jedno pitanje. Davor Lukač, agencija Fonet, izvolite. Ja sam mislio prvo da vam jedno pitanje postavljam 32 minuta. Dakle, u jednu rečenicu da izgovoram 32 minuta, da ukažem kako je to moguće besmisleno. Ali ću kratko reći. Izvolite. Dakle, imate krizni štab, danas ste zasedili. Tu su svi ministri, pripadnici svi službi. Dakle, šta su objasnili ljudi iz MUP-a? Kako se dozvoljava da klubovi rade posle 23 sata? Da ne bi ja pametovao, probajte večeras otići od naselja Ivan Ribar, bloka 45, pa do Gardoša u Zemunu, ponoć 1-2 sata. Pa da vidite na što to liči. I svi ministri, svi članovi kriznog štaba zatvaraju oči pred tim. Hvala. Hvala vam. Šta kažu ministri na sastanku? Hvala. Pa sve što ste rekli sada ste u pravu. To sam ja. Izvinite, ali možete samo, molim vas, ako možete da ne prekidete i da završavamo, da završi doktorka. Znači, prvo, hvala najlepše. Ukoliko znate kakva je situacija, onda pretpostavljam da ste i bili i videli jedno od tih mesta, ko što i jeste većina nas. Znači, to je nešto što jeste da je opet ljudski, ali apsolutno svi moramo da utičemo na to da se to smanji i, da ne kažem, i prestane. Sadašnja ministarka za rad i aktuelna članica kriznog štaba se malo razlikuju u svojim izjavama od predsjednika Srbije. Dakle, ona kaže sve ste u pravu i ne može se tu ništa. Predsjednik se odlučio za nešto oštriji ton. Dakle, vraćamo se na noćnu posetu predsjednika Srbije Zemunu i hajmo da vidimo kako se obratio građanima, ne samo što je noću obišao radnike koji rade u Zemunu, nego je ušao u naše domove i pričao se drao na nas. Ajmo da vidimo zašto. Predlog broj 5. Imate ton? Pa kako bre nemate kad imaju? Ti to onako kažeš usput. Mi smo na pametan način preko naše službe, zahvalan sam Bezbednostnoj informativnoj agenciji na tome, dobili informacije da se COVID neće brzo završiti i rešili smo da uložimo ogroman novac. Te će nas ovo koštati između 70, 80, vidjet ćemo koliko miliona evra. A onima koji brinu za to kako će nabavke da se obavljaju, ja sam kriv. Hoću da što pre bolnica bude ovde da bismo mogli da primimo bolesnike, da lečimo ljude, da im život obezbedimo. Jer ja ne kradem za razliku od vas. I ne mogu više da slušam te zavereničke teorije kako je to nepostojeća bolest. Sram vas bilo, vi koji to govorite. Sram vas bilo. Sutra će nam biti oko 3000 i preko 3000 broj. Jer znam, video sam večeras u 22 brojeve. Užasni su brojevi. Užasni. Dajte ljudi, ne terajte nas. Pričali ste mi bajke, pričali ste mi priče. Hoće neko da uvodi lockdown, da uvodi policijski čas zbog toga što je to politika. Zamislite te kretene koji su takve priče pričali. Zamislite koliki kreten treba da budete da tako nešto izmislite. Budite pošteni prema sebi, prema svojim porodicama, pa onda prema javnosti celoj. Da sedimo kod kuće da nam stignu veće plate. Pa mislite da je to moguće?
Samo budite pošteni. Prema sebi, nemojte prema meni. Kažite, to je to džubre, kako ono kažu, peder, žvalavi, picousti, ne postoji stvar koju nisam čuo o sebi. Ludak, majmun i sve drugo. Super, sve sam to. Kakve to veze ima s ovim o čemu ja govorim? Pa ne znamo ni mi kako to ima veze i verujem da nikom baš nije jasno kako vam to upadne predsjednik, makar preko malih ekrana u kuću u 11 uveče, da vam viče da ste kreteni, da vas sram bilo i da vam priča ovo vrsto priča, koju završi sam sa tim kakve to ima veze sa ovim o čemu pričam, pa jednako koliko nema veze i koliko je zgranuo sinoć građane Srbije, verujem da je zgranuo i građane Crne Gore prošle nedelje, da vidimo kako je odlučio da odgovori na pitanje kako odgovarate na to što mnogi kažu da kontrolišete medije u Srbiji. Da vidimo taj odgovor, predlog broj 6. Poštovane gledaoci, dobroveče. Predsednik Vučić boravi u Crnoj Gori gde će sutra prisustvovati sahrani Amfilohija. On je dao, inače, ekskluzivni, do sada neviđeni intervju za Vijesti. Pogledajmo u nastavku. Mnogi pričaju, kad ne znaju šta da mi kažu, da sam žvalavi, da sam peder, da sam picousti, da sam ovakav i onakav, da oprostite. Dobro, nije, da oprostite, nije to mnogi tema, pričaju, ali to pričaju. Jeste tema što nije. U ovom istom razgovoru predsjednik Srbije je optužio mandatara Crne Gore, Zdravka Krivokapića, da čita tabloide. Tabloidi bliski režimu su promenili priču. Oni koji su hvalili Zdravka Krivokapića od prošle nedelje su mnogo ljuti na njega. Zašto? Zato što se odlučio za ekspertsku vladu i za Dritana Bazovića, koji je jedini koji nije političar. On to obrazlaže moralom. Hajmo da vidimo predlog broj 7. Moj predlog koji sam juče saopštio svim političkim subjektima odnosio se na činjenicu da je to gest jednog moralnog pristupa gdje je moja čast i pravda nalagala da predložim da ministar odbrane bude gospodin Dritan Abazović, jer je to jedini predstavnik, odnosno lider koalicije koji nigdje nije spominjan do ovoga trenutka. To nije našlo na neki blagonaklon pristup od ostalih političkih subjekata i zbog toga ja to mjesto još uvijek ni do dana današnjeg nijesam definisao. Smatram da je vrlo moralno, iako možda neprincipijano u odnosu na postavljene principe od petka, da to mjesto treba da pripane upravo gospodinu Dritanu Abazoviću, jer da nije bilo njegove koalicije crno na bijelo, mi danas ne bi ni pričali o ovoj novoj vladi. Idemo na predlog broj 8. Dakle, prošle nedelje jedan novinar, dakle Filip Čokanović, je pokazao šta se dešava sa onom poslovicom pazi šta želiš, mogao bi da ti se ostvari. Pazi šta pitaš, mogao bi da dobiješ odgovor. I ajmo da vidimo, dakle, Čokanović je dobio sve odgovore. Predlog broj 8. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Jel se poznavamo ovako ili koronu ne priznate? Ja kako ste, zovte? Završen sa koronom. To je majica Kivu Slup Armini Tigrovi. Ako vas neko dira, obučite tu majicu i... Jeste vi potrefili moju veličinu, izvolite sedite. Ja ovo... Pa vi se oblačite u kekecu, tako? Sad, nemojte pretjerivati, nemojte se vređamo, niste ni ušli u sud. Pa ne, je. A to je kompliment. To je kompliment i ja bih volao da se oblačim u kekecu.
Pa što je najgore, nije mi ovo malo, znači, to je veliki problem, evo je majica. Da, es. Dobro, lepa. Ali čekajte, sad morate, razmišljao sam potpuno drugačije da počnemo ovaj razgovor, ali kad smo već poklonili majicu, da, da je ne oblačimo, ćete mi pokažete, a imam šorc. Da, ali, nemoj dobro, da probate šorc. Neću, pa ali častite vi nekad Ivicu, ali mu poklonite neko delo, kupite. Ne mislim ono 1000-2 za gospodina, nego nešto malo više shodno funkcije. Pa kupio sam mu papuče kad smo bili na moru i kupaće, evo to nisam rekao, da ovaj, papuče koje koštaju 4 ili 7 evra, ne mogu da... Mislim da su bili sedam, bila sedam, ova, bila sedam evra, pa na popu 4 evra. Da su to japanke ili one? Ne, obično, ona na čiček se ovaj, stavlja. I tako da jednostavno, eto, to sam ukupio i kačket, sve klasi. Šta možete da me naučite za 30 sekundi neke osnovne poteze? Pokažite mi, molim vas. Pa za 30 sekunde... Evo, ja ću da ustanem, ne, vi ne morate, evo. Može ovako, vi sedite. Ne mogu. Šta je, samo su ruke? Nećete. Ne, slušajte. Ako jel naplaćate te časove, pa zato nećete? Slušajte, ne. Prvo nismo ista kilaža. No, dobro, to ja svakako. Ja sam human čovek. Ja mogu da vam pokažem ovaj, nešto, ali mora da stavimo da se pomerimo i da vidite za 2 sekunde ste na podu, a ne udaram vas. Kakav je kadar? Dođemo. Dakle, vidimo se. Čekaj samo, neću ovu ruku. Au. Neću, vidiš. Ovo će biti, opa. Dobro, odlično. Živ sam, tu sam. Živ je. Dobro je, tu sam. Uredio sam. Da, pa niste baš, ali ne zaprobali smo. Idemo na reklamu pa na vest. Svaka čast. Izvinjavam se gledocima. Ne, odlično ste pori. Izvinjavam se gledocima, ja sam primoran. Da ne ispadne, da lažem, morao sam. Evo ovako, sportski pozdrav za kraj, dajte ovako. Hvala mnogo. Izvinimo li. Hvala, ne, to man posla. Hvala. I na poslednjem mestu za ovu nedelju, predlog broj 9, Nikola Tomić je u jednom od svojih tekstova pisao o liku i delu Gorana Vesića, pozivao se na izvore iz Demokratske stranke, neimenovane, koji kažu da je jedino koji je uspeo da zameni veliku mržnju Gorana Vesića prema Borisu Tadiću, Dragan Đilas. Hajmo da vidimo u predlogu. I da, i ovo nije nezanimljivo. I da ako neko sruši Vučića, bit će to Vesić. Hajmo da vidimo predlog broj 9. To je bilo pošalice za kraj. Jesam u program. Iz nekog razloga, to moja greška, mislim moja greška, ali da, predlog broj 9 nije stigao. Dakle, Vesić koji nam govori o kompleksu malih ljudi i kao te male ljude navodi Borisa Tadića, to je prosto ove nedelje iz nekog razloga negde na putu nestalo. Stvarno ne sumnjam nikakve diverzije, ko zna šta se desilo. Dakle, bilo je zanimljivo. I kaže Vesić da mu nije jasno kako to neko zamera Aleksandru Vučiću što otvara galeriju u Beogradu na vodi, a niko nije zamerao kralju Petru što je otvorio hotel Moskvu. Nije mu jasno zašto nešto što je mogao kralj Petar ne može Aleksandar Vučić. Možda mu neko jednog dana objasni. A mi sad nastavljamo da razgovaramo. Dakle, idemo ovako. Znači, šta me... Ajmo da vidimo ovako. Šta me sve zanima? E da, ajmo sad da vidimo. Sad smo, da pričali smo teoretski prvih pola sata, a sad smo pogledali. Pa hajmo da vidimo sad, Ljiljo, kad vidimo ovu reakciju predsednika Aleksandra Vučića i ovu celu priču nadahnutu, neću nikom da se ulizujem, neću nik sram bez bilo. Dakle, šta je sad utisak? Šta je problem predsjedniku? Kome on to govori sram bez bilo? Na koga je toliko ljut? Šta se desilo? Je li ovo državničko ponašanje? Ovo je govor političara. Nisam videla ništa nedržavničko. Mislim da može državnik da govori ovako. Ovo je... Mislim da je ovo rezultat toga što i kad onoga o čemu smo malo pre pričali i kada se čuje da je izgubio Trump, pobedio Biden, da će svi da gledaju, aha, ovo će biti loše za Vučića i on odgovara u okviru jednog političkog konteksta i ja se u ovom slučaju slažem. Ja sumnjam da su ljudi se opredeljivali za Bajdena protiv Trumpa kod nas zato što su
veliki pobornici demokratskih načela ili, na primjer, mira u svetu, pošto Biden niti je čovek koji može da se pohvali moralom u politici, niti je neko ko je vodio neku moralnu, etičku, spoljnu politiku. Dakle, ja mislim da kad se ljudi kod nas opredeljuju između Trumpa i Bajdena, to je zato što... Ili ovde se nikom i uopšte ne pričamo. Ko se ovde opredeljivo između Bajdena i Trumpa? Zar ne niste tražili od nas da se opredelimo? Ne, ja sam samo vas pitala, ali mi smo svedoci rezultata u Americi. Nije se u Srbiji glasalo. Čekajte, to je najvažnija zemlja na svetu. Bilo bi potpuno nenormalno da nekog ovde ne zanima šta se dešava i da se pravimo da ne znamo da to možda ima neke veze sa nama. Pa ne postoji zemlja na svetu sa kojom nema veze to što je neko se birao tamo. I, mislim, svaki dan su pune novine toga. Dakle, ne postoji vi zemlja mislite da ovo se... najnormalnije obraćanje predsjednika Srbije... Ja mislim da je ovo najnormalnije obraćanje što... u kontekstu Vučićevog političkog govora. Mislim da je ovo bio jedan njegov... On je iskoristio ovu priliku da uzvrati napad svojim političkim protivnicama. Malo prema nam je Nikola pričao da je imao da je postojala već reakcija jednog opozicionog lidera koji se obraća Bajdenu sa pohvalama, ali u stvari govori isključivo o tome kakav je Vučić. Ja ne znam šta se mi toliko čudimo o tome. Ne, mi da smo imali, svaki... ja ne znam šta je Nikola pričao o reklamama, a ono što smo mi zvanično imali i što možemo da nagađamo, znači mi smo u tom trenutku imali saopštenje nekoliko opozicijnih stranaka da je predsjednik Vučić učestvujući u kampanji i otvoreno navijajući za Trumpa, nakon ovog rezultata doveo Srbiju u ozbiljan problem. Dakle, to znači sve da njegova, što smo imali. Hvala, jer ja ni to nisam znala, ali mislim da to apsolutno mi je onda logična njegova reakcija. Pošto on niti je učestvovao u kampanji Trumpovoj, niti se opredelio javno za Trumpa, naprotiv, kod nas su se Orban i Janez Janša opredelili vrlo otvoreno. Meni je čak bilo neobično do koje mere je naša vlast se u posljednje vreme povukla, nije davala nikakve izjave o tome da li je za ovoga ili za onoga i tako dalje. Prema tome, ako su postojali već, ovo bih ja smatrala napadima političke opozicije na predsjednika države, da je on učestvovao u kampanji, mislim ali, da je ovo meni prirodno. Moram sad ali moram da intervenišem. Ajde. Znači, mi smo ovo gledali na nacionalnoj frekvenciji u 10 uveče. Mi također nismo nigde čuli ovo što vi sad govorite, ja sad čujem od nikoga koji pratio, ne znam gde i tako dalje. Nismo nigde čuli na što je ovo odgovor. Dakle, odjednom ljudi sede u 11 uveče u subotu i predsjednik viče na njih i viče sram vas bilo. Sam vas bilo, Đugrad jedna, vi ne volite Srbiju, vas baš briga za Kosovo, a to sad slušaju neki ljudi koji nemaju pojma o čemu se radi, nego samo znaju, na primjer, da nemaju ništa protiv što je izgubio Trump. Oni nisu navijali za Bajdena, oni nisu glasali za Bajdena. Oni su, na primjer, bili protiv toga, to je dopalo im se da je Trump izgubio. Nevezano od Vučića. Meni se čini da on dosta eksplicitno rekao da govori o svojim političkim protivnicima. Ja sam stekla taj utisak. Ja inače mislim da je u politici dozvoljeno mnogo više od onoga što smo mi navikli da smatramo da je način ponašanja u politici. I kad govorimo o onim paralelama Trump-Vučić ili razlici između Trumpa i Bajdena, e to je to. Postoji način vođenja politike ovakav, način političkog izražavanja ovakav, mislim da je ovo dopušteno i da je zapravo za Vučićev politički jezik i prilično standardno. Za mene ovo nije u redu. Ne vidim nešto... Možemo pričati o političaru koji komunicira na određeni način, ali po meni državnik ovako ne treba da govori i da se izražava i kratka digresija, ali u kontekstu teme, gledaoci Pinka nisu imali, koji je prenosio, nisu imali priliku da čuju ni Đilasovu izjavu, oni nisu zaista mogli da znaju. Veliki broj tih ljudi uopšte nije imao pojma o čemu se radi, ali plus kakva crna zora na Mihajlović Instagram. Dakle, prosto nisu mogli da znaju kontekst ili da shvate moguću motivaciju predsjednika Republike, ali u svakom slučaju korišćenje
ovolikog emotivnog naboja, prožetog govorom koji do sad nije pripadao javnoj sferi, nije u redu. Zašto nije u redu? Ne zbog neke malograđanštine ili zbog insistiranja na pristojnosti, mada ovamo se tapše povratku pristojnosti. Sad malo ću da kritikujem i opozicione birače, aplaudiraju povratku pristojnosti sa Bidenom i Kamalom Harris u američku politiku, ali tu pristojnost baš i nemaju prema Vučiću. Ako aplaudiramo povratku pristojnosti u američku politiku, ajde da probamo da je dovodimo i ovde. Odgovornost predsednika je ogromna, pre svega za društvene podele i za društvene tenzije i za atmosferu u društvu i za izvesnu meru društvene psihoze, metaforički, ali bojim se ne samo metaforički. Odgovoran političar i pre svega državnik treba da radi na smirivanju društvenih podela i na smirivanju društvenih tenzija. Boris Tadić, o čijem predsedničkom mandatu apsolutno ne znam kakvo mišljenje. Naprotiv, mislim da je uz neke dobre stvari mnogo toga lošeg uradio, je najbolje kod njega je bilo to, jedna pacifikacija strasti u politici, dok Vučić na tome igra. Po meni, to može biti dobro za njega na srednje staze, ali čak i za njega je to loše na duže staze, a za društvo je loše u svakom slučaju. Ali zbog sistema spojenih sudova, takođe i druga strana, tu mislim na opozicione lidere i na taj deo javnosti, takođe treba da vode računa o strastima i emocijama koje emituju u javni prostor. Zoran, evo sad ovo što... Znači, možeš slobodno da sve što si imao da kažeš dok pitam Nilju i Nikolu, a samo da ti dodam plus. Dakle, moje pitanje je isto. Da li je ovo govor jednog predsjednika i u okviru ovoga jednog državnika koji ti se u 11. uveče obraća rečima da sram te bilo i da ti ne voliš ti neki koji se oseti prozvan, da si ti protiv Srbije, da tebe baš briga za Kosovo, da se ti raduješ i da se sve to identifikuje i vrti oko njega. Ako se ti raduješ zato što je Trump izgubio, to znači da mrziš Srbiju. I da samo da dodamo i temu korone. Da li je ipak najmorbidnija priča koju smo imali proteklih 4 meseca, koja je takođe upućena opoziciji, vi biste voleli da je što više mrtvih? I da li kad predsednik govori budite pošteni ne prema meni, nego prema sebi, da li bi predsednik, kad bi bio on pošten prema sebi, mogao da se seti ko je taj koji nam je govorio da ovaj virus ne postoji? I kako je moguće da se sad u sred noći pojaviš i da mi vičeš kretenu jedan, kako te nije sramota da ne nosiš masku? Mnogo pitanja. A mislim da je sve jedno. Da li je okej da nas predsednik vređa za ono zašto je sam odgovoran? Pa, to je jedan stil koji se nekada zove stil vozača biciklista, razumete, za spoljnu upotrebu i za unutrašnju. Znači, jedan nivo razgovora koji Vučić ima s polja sigurno nije ovakav. Ovo je jedan nivo koji je njegova već praksa u unutrašnjoj politici i mislim da on dosta doprinosi toj vrsti jednoj psihotizacije, neurotizacije javnog prostora. I mislim da on doprinosi držanju rejtinga njegovom, ali mislim da to istovremeno pravi katastrofalne posledice u smislu da razara javni prostor ove zemlje. I to je jako opasno i to je neki trend koji je krenuo 2016. godine. Meni uopšte nije jasno zašto je on 2016. od tada ovako zaoštrio stvari i to je zaista jedno pitanje na koje nemamo možda baš ni racionalan odgovor. Ali mi kad pogledamo, na primer, mi smo sad radili istraživanje koje pokazuje odnos šta građani misle o korona krizi i odnosu i političara i medija. I ono što je prilično interesantno, to su glavna
glavne odlike našeg javnog mnjenja su sada nepoverenje i konfuzija, razumijete? Ne treba zaboraviti... A je to krivo javno mnjenje, kao što predsjednik govore Srbi ne vole da idu kod lekara, nedeljom Srbi su neposlušni? Vrlo opasno, vrlo opasno, vrlo je opasno ovde, kada govorimo o opoziciji, znači, predsjednik Srbije ne smije opoziciju da pravi antisistemskom pojavom, razumijete? Znači, opozicija je opozicija, kakva je dajala opozicija, razumijete, drugu nemamo, znači, i to što se opozicija nekad oduševljava nekim tako i prostim stvarima i primitivnim, to ne treba bude sada alibi da se vlast tako ponaša. Ipak ona daje, treba da donese neke standarde. Ja se uvijek vraćam na prednjačku belu knjigu iz 2011. godine. Pazite, to je dokument gdje u tački 19 naprednjaci vrlo jasno kažu da su slobodni mediji jedini temelj i uslov i osnova demokratije, razumijete? Znači, i nema tu, ja opet moram citiram Vojislava Koštunicu koji je rekao jednom, mediji su ili slobodni ili nisu, razumijete? Nema tu šta neko novinar ima da kaže šta pita, šta on treba pita, šta će pita, i to je cela, i cela je to filozofija, razumijete? Mislim, ne, ali u toj filozofiji ima neka novotarija, da to znamo da novinar može da pita šta on hoće da pita, ali mi sad imamo jednu novu filozofiju da političari tvrde da oni imaju pravo da odgovaraju što oni hoće da odgovaraju. Pa dobro, to se... Dakle, evo, pitala sam to na početku. Dakle, da li stvarno te konferencije za štampu kriznog štaba, na primjer, ima ikakvog smisla? Pa sad ću vam kažem, prvo kod predsjednika ima jedna vrsta ta, pošto on je, kada govori zvanične govore, kada se priprema neke prigodne govori, on dosta voli da citira, razumete. I to je jedna zaista plejada citiranja, na primjer, od, ne znam, Konrada Adenauera, Marka Twaina, Churchilla, Ljube Simovića, nema ko tu nema, od Ayn Rand čak, razumete. A pa nije strane, Ljubu Simovića nešto mnogo u posljednje vrijeme. Pa jeste, često kaže Srbija nije vrana, nije šaka solito, ali šaka zobi. Ali imate, a s druge strane imate nekad ovakav govor ili tu neku javnu sferu tabuidizacije koja zaista pravi veliki jaz i veliki raspon. I mislim da je to zaista... nije dovoljno usklađeno i zaista pravi jednu vrstu... Ali evo, ovo je prilika da te pitam, kao i novinara danas, predsjednik ne propušta priliku da kaže kako je danas jedan od tih medija koji su kupili tajkuni. Jel imaš ti... Ja su kupili, što ne znam. Pa, otko znam, kaže predsjednik, ja ne znam, taj, tebe pitam. Ne znam da li su kupili. Ali, pazite, pa evo, ja i Nikola smo radili, mi smo bili najbliži saradnici danas dugo i ja to nije ovako sve bilo, razumete. Ja sam zakačio. Ja sam skoro 8 godina bio glavni urednik, znači ja sam pola faktički demokrate, pola naprednjaka. Ja sam zakačio tu smenu vlasti. Sasvim je nešto drugo bilo i SNS 2012. i 2013. Znači od 2016. počinje ovo, razumete. A nije to baš tako bilo. Znači... Ali čekaj, nije on rekao ovo prvi put. On stvarno to, evo, pričao na televiziji Crne Gore, pričao svaki dan, na svaku konferenciju za štampu, ali posljedno te to zainteresuje da si pitao tamo nekog, čekaj, šta ovi priča to? Jel nas stvarno su nas kupili ili nisu? On tvrdi da to ima u službenom glasniku i tako dalje. Ne znam da li su nas kupili, ne znam. Zaista ne znam. Dobro, ali recimo da su vas kupili... Pre tri dana nije bilo u APR-u, tako da... Ti neko rekao, nemoj pišeš ovo, nemoj... Šta si rekao? Pre tri dana nije bilo u APR-u, tako da... Ali mi to stalno slušamo, da je to tako. Pa, mislim, ja ću pisati u danas, dok ne mogu da pišem što ja hoću, mislim. Tako da mi niko, do sad mi nikad ništa, niko ništa nije zabranio i sugerisao, mislim, tako da... Ali čemu služi, evo, Ljini, to je... Znači, ovo je stvarno nešto što se isto ponavlja milioniti put, da... Predsjednik sad već ide i po regionu i priča tu priču koja je stvarno svima je neprijetno da je slušaju. I ovaj novinar crnogorski se otprilike proslavio. Dotle smo mi stigli da mu se dive po društvenim mrežama što se usudio da kad je predsjednik krenuo da izgovara ove neke neverovatne stvari, da je ovaj rekao pa nije to tema. Pa već svi kažu wow, kakav car, rekao mu je nije to tema. Ali... Da li je to jedna vrsta teške podmetačine koju predsjednik koristi već više od godinu dana? Da priča to nešto, šta se o njemu govori i tako dalje, što se isključivo objavljuje i zato tebe to i pitam, pošto ti to vrlo dobro znaš, u izvesnom tabloidu koji se bukvalno zove tabloid i koji... ne čita niko, osim očiglednog kabineta predsjednika Vučića, koji služi za to 30 godina unazad, za te neke najgore bljutine, a da predsjednik to predstavlja javnosti kao nešto što je postalo
javno mesto i prosto neka stvar koja se radi u tim, kako on kaže, kupljenim tajkunskim medijima. Zar to nije nefer? Pa čekaj, Olja, zar ja nisam videla u tvojoj emisiji, nedavno je neko, mislim, imao šifru dijagnoze, kako je ludak. Pa si čak ti u jednom momentu intervenisala, rekla, ovo nije korektno. Dakle, u Danasu koji ja volim i koji redovno čitam, čitam profesore medicine koji kažu da su ljudi iz SNS-a pacovi. Pa šta je ovde nekorektno? Slažem se da vlast ima više odgovornosti za ton u javnom dijalogu od opozicije. Ja te ali pitam, ne možemo da se konkretno kao stvarno neko ko jako dobro zna tu scenu užasno dugo. Dakle, ko je Milan Brkić i šta je to Boje? Ima li neko ko to ne zna? I zašto predsjednik klasifikuje da je Milan Brkić nekakav regularni član nekakve novinarske zajednice? Olja, to nije samo kod Milovana Brkića. Ja, mislim, sad neprijatno mi je da se ubeđujemo. Ne ubeđujemo se samo. Aleksandar Vučić je predmet... Te užase mi nismo videli, imali, videli ja smo na Twitteru. Ja ih stalno viđam. Ja ih stalno viđam i u novinu. Po čiframa. Nisam viđam još gore. Pod imenom i prezimenom znači, da se to priča. Mi stalno slušamo da je reč o sumanutom ludaku sa dijagnozom. Gde? Olja, na televiziji, bilo je u tvojoj emisiji. Ne, a stvarno mi reci ko je to rekao. Zar nisi ti zaustavila nekoga, ne znam koga, Živković ili nekoga koji je rekao... Nije se, predsjednik se ne poziva ni na jednoj konferenciji štampu, ni na me. On se proziva na Milovana Brkića, tvrdeći kako je Milovan Brkić neki najuticajniji novinar svih vremena. Ja mislim da on to ne tvrdi, ali Milovan Brkić objavljuje ovo redovno. Nije to samo kod Milovana Brkića. Ja ne smatram da ovo nije argument. Ne samo zato što ima na društvenim mrežama. Pa mi smo sedeli ovdje u emisiji gdje smo o nečemu što je na društvenoj mreži, što niko nikad nije video, proglasili smo to za maltene za opasnost po život jednog naše kolege. Zašto je odjednom to, isto kao što ne smatram da je ono bio, ti stalno govoriš ili ovo državnički potez. Pa čekaj, nije on se izvikao na Bajdena. On je govorio o svojim političkim protivnicima na isti način na koji stalno o njima govore da kradu, da lažu da i tako dalje. Znači, nemojte da predstavljamo da je ovo bio govor u američkom kongresu ili da je ovo u redu. Znači, kad pričamo o tome kad je on državnik, ovo je bio govor političara, standardan Vučićev napad na njegove političke protivnike. To da je on također predmet demonizacije i satanizacije i uvreda, to je apsolutno svaki dan na televizijama koje su, eto, koje nisu državne, koje nisu provladine i tako dalje. To se stalno dešava. Ja ne razumem zašto sad uopšte pričamo o tome. Mislim, ja ne koristim izraze koje on koristi. I ja se također malo čudim što on neke od tih izraza koje smatram da su vulgarni, bez obzira što njegovi protivnici to njemu upućuju. Ne znam zašto ih ovako slobodno koristi u javnosti, ali nemojte da se pretvaramo da je on taj koji snižava ton u javnom govoru kada u tome svi učestvuju vrlo oduševno. Ok, Nikola, šta je po tvom utisku, evo recimo da je sve što Dinja govori tačno i da nema razlike. Moguće da nema razlike. Da li će onda to sa nacionalne frekvencije priča gotovo svakodnevno ko je kreten i koga treba da je sram bilo i šta o njemu pišu i kako su svi mediji protiv njega. Ili ovo što Ljilja navodi, pa evo i ovde i na ovoj televiziji i u Danasu ili ne znam gde. Može li to da se meri? Pa ja sam praktično ovome pričao pre 5-10 minuta u jednom monologu, tako da ne znam šta bi sad tu na novu... Ili može da se meri? Dakle, pa, to sam da isto meri? Rekao. Dakle, ne, naravno, rekao, odgovornost naravno da je vlasti, odgovornost vlasti, ali hajmo da vidimo veća. I može da se meri. I naravno da je političke... Dakle, ovako, Aleksandar Vučić je bez sumnje najpopularniji i političar sa najvećim stepenom poverenja među građanima Srbije. Da su izbori, ne znam kako, slobodni danas, ja mislim da bi on pobedio. Ne sa razlikom od 30-40%, ali bi pobedio. Međutim, samim tim i njegova odgovornost veća. I samim tim i njegov uticaj u javnom mnjenju veći. I po meni je praktično identično
kako bi političar trebalo da se obraća u Kongresu, a kako, odnosno predsednik Republike, kako da se obraća u Američkom Kongresu i kako da se obraća prilikom otvaranja nove COVID bolnice. To nije, ne znam, miting SNS-a u kampanji, pa možemo da možda dozvolimo ovo ili ono. Opet zarad istine. Jer na samom početku emisije sam rekao da emocije nisu najbolji način na koji treba ovaj pristupati politici. Ja sam gledao, uopšte neću da kažem koju emisiju, ne želim da im dajem na reklami, gde su za Vučića pet puta u 15 minuta rekli da je psihopata. Je li to okej? Nije okej. Nije okej i čemu to? Čemu to? To su neka lična iživljavanja, možemo tako da ih doživimo. Ja sam to tako doživeo kao lična iživljavanja, međutim koja daju argumente da onda on još više pojača intenzitet onda kad proceni da misli da treba. I samo rečenica oko ovih ponavljanja i meni nekada bude kombinacija neprijatnog i crnohumornog kada on koristi neke izraze o sebi koje čuje, pa ih onda ponavlja i kod Crnogoraca i kod nas. Ja mislim da to ima svoje objašnjenje. Konzervativni birač ili birač centra ne voli uvrede u politici. Ne voli kad je neko maltretiran verbalno, ne voli kad je neko meta napada. Vučić sebe takvim predstavlja. Tim ponavljanjima. Razumemo, da o njemu ovi ili oni govore i time... Kako onda taj konzervativni birač voli kad Vučić svaki dan kaže da je neko lopov, kriminalac, kradljivac i šta već, treba da ga je sramota i da ne voli svoj narod i da ne voli Srbiju i da ga baš briga za Kosovo. Kako taj birač ne voli da vređaju njega, a voli da on vređa koga stigne? Pazite, Vučićeva tehnologija vlasti se zasniva na jednom sistemu uzajamno funkcionalnih paradoksa, razumete. I to je tako, razumete. Jednostavno, njegov birač neće povezati dve stvari, na primjer, i to tako funkcioniše. I sad vi u celoj situaciji u Srbiji imate jednu spiralu laži, razumete. Vučić koji ovako se ponaša se ovako otvoreno, hrabro i to prema unutrašnjim protivnicima, ali opet ima neku nesigurnost da bi u nekim idealnim uslovima pobedio ovako ubedljivo. On bi pobedio, pazite, svako istraživanje, ja se slažem da je on apsolutno najpopularniji, da je pobedio u mnogo boljim uslovima, ali ne ovako ubedljivo možda, ne sa ovakvim rejtingom. A opozicija misli da kada bi bilo tih idealnih uslova, da bi dobila sigurno, a ne bi, razumete. A da li opozicija u velikoj zabludi sa tim uverenjem to što ponavljaju kao dajte nam dva meseca RTS-a? Ne, pazite, postoji jedan konsenzus. Je to velika zabluda? Pazite, mi mislimo da su svi rovovi iskopani, ali ovde postoji jedan već prečutni konsenzus vlasti i opozicije, Vučića i opozicije. Vučić kaže, ja ću da vladam dokle mogu, a vi kad budete majstori i sposobni, vi me oborite. A opozicija kaže, važi, ti vlada dokle možeš, a mi ćemo to boriti kad budemo mogli. I tu izbori nikoga ne zanimaju, razumijete. Ni dijalog, ni izbori, razumijete. Vučić očekuje da uvijek ima neko izborno pokriće, neku legitimaciju na nekim kakvim takvim izborima koji nemaju taj pun kapacitet demokratski, a opozicija se nada nekoj epifani, nekom tom božijem danu kada će se sve ovo nestati i onda će oni da se takmiče sutra demokratski sa svojim programima, a to je prilično ovako naivno razmišljanje, razumijete. Ja sam samo htjela da kažem da Nikola kaže konzervativni birač ne voli da se ljudi vređaju. Pa ja mislim da ni jedan prosečni građanin ne voli da se ljudi vređaju. Ajde da vidimo ko voli da vređa ljude. To je postalo isplativo, to je finansijski dobro. Ljudima je... Pa mislim, to gledamo i u Americi. Vređanje na društvenim mrežama je ono što privlači ljude društvenim mrežama. Nije vređanje nešto što je odvratno samo konzervativnim biračima i to je stvarno batina sa dva kraja. I ne vredi sad da se mi oko toga da li on ima pravo da pominje kako njega zovu, pošto i on druge naziva lopovima. Nije uopšte to pitanje. Nije uopšte pitanje da li on... Naravno da nema niko pravo da ga naziva tako, ali je pitanje samo, dakle, to kako on naziva i on i
vrh države i poslanici većinske stranke, tako kako oni nazivaju ljude iz parlamenta, kako je moguće, to je, sam ja pitala Nikolu, kako je moguće da sad kao građani mnogo vole kad oni govore i kad smo se setili te genije od osetke, ja neću nikom da govorim imena, samo da kažem ove što je uzeo 619 miliona i što ima plavu kosu. Znači, kako ljudi, kako je moguće da birači vole kad oni vređaju, a ne vole kad njega vređaju ili njih? Kako to? Pa svak voli da misli da je on žrtva. Razumete, mi imamo situaciju gde se ljudi strahovito vređaju. A sad je samo pitanje, to upravo ko je tako. Žrtva? Ovi što ima 40 do hranite ili ovi što nema ni jednog? U redu, je, u redu, slažem se. Jer to je neka relativna stvar. Da, ali hoću da kažem da birač, kada vidi da neko napada njegovog favorita, on kaže, pogledaj ovog čoveka, on je predsjednik, a šta mu rade? I Vučić na to naravno igra. Na ovo pitanje oko da neko uzme na 2 meseca RTS, to je potpuna, apsolutna laž, to znamo Olja još iz 90-ih. Pa sećate se svih onih američkih novinara koji dođu ovde i mi im kažemo Milošević pobeđuje jer drži RTS, a ti američki novinari kažu, a kako to da svi Srbi u Kanadi ovo isto misle iako ne gledaju RTS? Mislim, to prosto nije tačno. To, ja stalno dok slušam tu priču opozicije, ne govorim sad za vreme Vučića, nego i pre, kada LDP to objašnjava dok nije još bio na vlasti. To nisu istinite stvari, to smo videli sad dobro, sa Trump. Sad, ako to nije tačno, zašto onda Vučić ne da RTS? Zašto on... Ako nije tačno da RTS i da nacionalne frekvencije nešto donosi, što ga ne da? Biće dijaloga vlasti i opozicije pod pokroviteljstvom Evropske unije, Evropskog parlamenta. Ovaj, u tom dijalogu će da učestvuje sa opozicijalne strane i van parlamentarna opozicija, ili bar deo van parlamentarne opozicije. Bojkot opozicije i onih drugih. Znači, svi će da budu u tom dijalogu. Naprednjaci će pristati na tu vrstu razgovora i doći će do jednog delimičnog, blagog, ili kako god to nazvali, otvaranja RTS-a, što će opozicija da proglasi za svoju pobedu u tom dijalogu, kako bi izašla na izbore pod vrlo sličnim uslovima koje je bojkotovala ove godine. Spekulišeš ili znaš? Procenjujem. Procenjuješ? Da. Da čujemo gledalce. Jel imamo nekog? Halo, dobroveče. Dobroveče, ja. Dobroveče, izvolite i oprostite što ste čekali, nešto smo se zapričali. Pa vidim da ste se zapričali, dobra diskusija. Želim da pozdravim i vaše goste u studiju i da glasam za predlog. Mislim da je broj 3. To kad je Vučić odgovarao na nenameštena pitanja o Crnoj Gori, tako? To će biti, nije to broj 3, to je, čekajte, to je tek 6, da. E, pa dobro, onda za taj predlog je 6. Znate, lepo je jednom u 10 godina gledati Vučića kako odgovara na nenameštena pitanja, pa eto, mislim da se svi obradovali, bez obzira što je novinar bio relativno uzdržan i samo zamišljam kada bi to bilo na BBC-u, na Hot Chair-u, kada bi novinar išao do kraja, kako bi to sve odmah izgledalo, ali mogu da dam sam još komentar na ove izbore u Americi. Mm-hmm. Čisto ovako, mislim da niko nije spomenuo odakle toka ljubav prema Trumpu u Srbiji. Mislim, lično da je to zbog Putinove podrške, jer većina Srbije, Srba misli da je Putin doveo Trumpa na vlast i odakle ta ljubav prema njemu. Dobro. Drugi razlog zašto ga Srbi vole je zato što je Trump čovek iz realitija. Tako se ponaša, tako priča i ima neke paralele sa ovim našim ovde podnebljem, s tim što ovi naši ne utiču toliko na globalnu politiku, a Trump sa svojim odlukama može dosta da navodi planeti. Iz tog razloga možda nije loše da Biden pobedi, jer mi ga gledamo u svetlu izjava koje je davao u godinama kada smo možda i mi bili na njegovoj strani, apropo toga kako smo se odnosili prema Miloševiću i spadamo u grupu ljudi koji više krivi Miloševića za bombardovanje nego Bajdena i Ameriku. Eto, toliko samo s moje strane. Hvala vam najljepše, ovako neće.
izvolite, dobro veče. Dobro veče, Đorđe, ovde iz Novog Sada. Izvolite. Ove, glasao bi za predlog broj 3. Zato što mislim da je apsolutno to jedna od najvećih sramota u istoriji Amerike, to prekidanje predsjednika Trumpa. E, mnogo vam hvala, nismo stigli uopšte da govorimo o tome, to je važno. E, sad vi objasnite, zašto mislite da je skandal? Pa, zato što je po američkom ustavu prva tačka je sloboda govora i sam taj način gde oni uskraćuju slobodu govora predsjednika Amerike, za koga je u tom trenutku glasalo 70 miliona ljudi, je apsolutno sramotno. Kao prvo, ne znamo dakle medij ima pravo da određuju da li je nešto istina ili ne. To će se na sudu dokazati i ono što je važno, ja mislim da je prvo bitno da se sačekaju rezultati, zvanični rezultati izbora, a da se Biden ne proglašava za pobednika bez toga. Dobro, hvala vam mnogo. I samo još nešto. Kažite. Ne razumem tu paralelu između Trumpa i Vučića. Ja mnogo više mislim da Vučić liči na Bajdena, jer Bajden je taj koji kontroliše sve medije u Americi. I Bajden je taj kome su prvo čestitali i Angela Merkel i Macron, koji apsolutno podržavaju sve to što Vučić radi u Srbiji. Dobro, hvala. Lako noć. We began to laugh and cry. Izvolite, dobro večer. Dobro večer, ovde Mladen sa Zlatibora. Izvolite, sa Zlatibora, Mladene. Glasam za utisak broj 1. Zato što je Trump zajedno sa svojom politikom konačno skinut sa pozicije najmoćnijih političara na svetu. A sad imam pitanje za goste, za gospođu Smajlović. Šta za nju tačno predstavlja mirna predaja vlasti? Da li je osim izvođenja tenkova na ulice deo dozvoljenih sredstava u zrelom demokratskom društvu. Pošto trenutno Trump nastavlja da odbije da prizna rezultate izbora, konstantno iznose laži o tome da nije bilo republikanskih posmatrača na izbornim mestima, podnosi na desetine bezuspešnih tužbi i poziva narod i svoje birače da se ne predaju i nagoveštava upotrebu Vrhovnog suda ne bili se srušili rezultati, i to sve uz jasan poziv novoj članici da se seti ko je tu postavio. U meni to direktno ruša demokratiju, uvodi nepotrebnu sumnju, sistem, institucija, sve to zarad sobstvenog ega i skupljanje novca za kampanju i budućnost. I nije mi jasno kako iskreno može da okarakteriše to kao mirnu predaju vlasti. Eto, to je. Hvala, lako neki. Izvolite, dobro večer. Dobro večer. Želeo bih da glasam za predlog broj 5 za noćnu posetu. Mislim da je dosta vezan sa predlogom broj 6 i mislim da ono što mu stoji u osnovi još mnogih predloga koji su večeras bili tu i mnogih predloga koji inače stoje tu. A to je potenciranje odnosno potenciranje ličnosti u politici uopšte, ne samo od strane predsjednika Vučića, ne samo u Srbiji, nego očigledno vidimo to i u Americi od gospodina Trumpa i to je, mislim, još jedan od razloga iz koga on ima veliku podršku ovde, prosto koristi diskurs na koji je naš narod naviknut. I volao bih da se obratim gospođi Smajlović, jer mi je bila krajnja motivacija da se javim večeras, a to je da je pitam ta politika potenciranja ja i to da neko može da vodi svoj stil politike sa diskursom koji njemu odgovara, želao bih da je pitam kakve to posledice ima po unutrašnju politiku zemlje. To što je, recimo, gospodin Vučić koristio u svom obraćanju prema ljudima ili prema opoziciji. Želeo bih da je pitan lična politika, ličnih prepirki, kakve posledice ima po spoljnu politiku, pa bi mi eto bilo drago da mi odgovori na to kako je to politički stil. Ako hoćete odgovor, da samo da skratimo. Hvala vam, lako noć. Stigli smo do pred kraj. Da, ja moram da vam kažem da nije bila diverzija. Pronađen je ovaj predlog broj 9, ali nemamo vremena sad da ga puštamo, a lako ćete to. Već recimo lepo prepričala to. Još lepše nego što je Vesić rekao. Kajmo da pre nego što čujemo šta je najjači utisak ostavio na vas, da se izjasnimo daljinu tim da odgovoriš na razne pitanja, ova koja si dobio od gledalaca, ali da čujemo ovo oko ovog prekidanja govora Trumpa. Zorana? Pa, to sve zavisi od konteksta, mislim. Jednostavno, u Sjedinjenim Državama je zaista tačno da
Trump nema ono sve medije kao u nekim drugim državama. Mislim, zaista kad gledate i CNN, kad čitate New York Times, ima isto jedna vrsta ispiranja tu mozga. Ja sam uvek za to da se jednostavno, da se čuje što neko kaže, mislim to, ali ne možemo to bukvalno prevoditi. Znači, jednostavno je, to je najfamozni, kada se novinari solidarišu oko nečega, pa naprave neki minut tišine, ali mislim da je u ovom slučaju to je nešto sasvim drugo. Mislim, ne možemo to bukvalno... Misliš da ne možemo da ga vadimo iz konteksta ovog trenutka? Ne možemo da sada mi sad ovdje u Srbiji nešto svi zajedno, neke televizije zajedno prekinu program zbog nečega, to je zbog Vučića ili nečega. Ali pitanje je, su smeni i oni to da uradili? Nisu, ja nisam, ja sam protiv. Ja sam teo čujem šta kaže Trump, na primjer. To pitam, da. Da li uopšte postoji neki prostor gdje ljudi kažu po dobro, ali, na primjer, argument je... Pasti, ima jedna stvar. Ja kad sam bio u srednjoj školi, u onom divnom sistemu, stvarno koji je bio genijalno usmjereno obrazovanje, ja sam bio u novinarski smer i tačno smo učili, a to je ta, da postoje tri vrste informacije. Da postoji državno-planska, to je ova komunistička, dirigovana, da postoji liberalna, tržišna, zapadna, da postoji samoupravna informacija. Ja sam se smeo posle kakva je to samoupravna informacija. Sad vidim kako ide ovo vreme post istorije medijsko, da to samoupravna informacija ima svoj smisao. Znači, svi žele tako da daju tu informaciju kako oni žele da bude. Znači... Ali evo da kažem nešto prosto u prilog ono što sam čula kao argumentaciju zašto neko misli da je to smelo da se uradi. Da, moram da se izjasnim, da, ja isto mislim da je to skandal. Ali sad ljudi kažu, pa da, ali on je u tom trenutku time što je rekao da su pokradeni izbori i da je on pobedio, on je time izazvao opasnost da će sada stotine hiljada njegovih pristalica da izađe na ulicu i da napravi nemire. Ali nisu novinari ti koji trebaju to odlučuju. Ja sad pitam ovdje su da. Nisu novinari, društveno-politički radnici, neka moralna policija ili sudovi. To nije njihovo posao. Njihovo posao je da izveštavaju. Mislim, to je kao izveštavate demonstracija pa se plašite da ćete navući još ljudi na demonstracije pa će biti nešto rušilačke. Mislim, moraju da se prate događaje. To je... To je to. Američki mediji su strašno navijali za Bajdena i bili su u strahu da se ne izmakne ta ponovo pobjeda Bajdenova i učinili su sve što su mogli da mu pomognu. Nisu dozvolili da se razgovara o tom njegovom sinu i sadržaju njegovog laptopa. Tu sad postoje razni izgovori koji zvuče vrlo dobro i logično. Ali i ti argumenti bi mogli da se izvode do besvesti. Ali sve ipak svodi na to da su televizije koje su strahovito navijale za Bajdena sve ovo vreme u noći to izbornoj moguće i straha, pošto su i oni proizvodile tu priču, on će da pozove na revoluciju, na državni udar, da su hteli da ga spreče. Međutim, ne bi ga bili u tome sprečili. Ja sam gledala više puta kada CNN, koji ovog puta nije prekinuo prenos, kada CNN kaže ne možemo da slušamo predsjednika, on samo iskorišćava ove korona briefinge za napade na svoje političke protivnike i za svoju izbornu kampanju i CNN u tome više neće da učestvuje. Međutim, kada je Trump imao onaj stvarno najgori ispad koji je imao prošle godine oko korone, to je ono noć kad je rekao, znate, ja mislim da možda ne bi bilo loše da se s tom varikinom iznutra kroz organe propere. To je bilo negde oko ponoći. Ja sam stvarno gledala i mislila, sad će da dođe neka policija da ga odvede, ne da televizija prestane to snima, nego da će doći neki uniformisani ljudi da kažu ovo je opasno. Naravno, to se nije desilo, nije niko se... A si to mislila i kad si slušala neke slične izjave odavde? Pa ne, ovo sad se ne šalim, Olja. Ovo ne, ja se ne ovo šalim, ja te samo da vam objasnim. Znači, ovo sa varikinom, sutradan, su sve američke samoposluge. Na Kloroksu, to je taj proizvod naš domestos varikina, na svim... Ispred Kloroksa su svi proizvođači stavili ovolike velike papire na kojima je pisalo nemojte da pokušate da ovo u telo unesete. Razumijete, ovo su, njemu veruje ogroman broj ljudi. Posle 4 godine, kad su gledali kakav je on predsjednik, 70 miliona je za njega glasalo. Ovo je zaista ne opasna situacija u smislu mišljenja, delikta mišljenja. Ovo je fizički delovalo opasno, ali to niko nije prekinuo, nego onda se još pričalo svu noć. I tako da je ovo licemerno bilo da oni hoće da ga spreče da laže, nego su hteli da ga spreče da izvrši utisak
i uticaj na javnost. Evo, ja te ne sprečavam sad da izvršiš uticaj. Da, znam, izvini. Gledam na sat. Nikola, evo, reci ti šta misliš o ovom. Mislim da je jako loš presedan, da može da ima posledice koje su u ovom trenutku možda i nesagledive, ne samo u Americi, nego širom sveta. Mislim da su postojali načini da se Trumpova sklonost ka interpretacijama slobodnim, a neretko i čistim lažima, da se drugačije sa njom izbore. Ovo je bio u sva moguća objašnjenja i racionalizacije za konkretan trenutak, ovo je bio po meni najpogrešniji način. Šta ti je najjači utisak? Osam. Kekec. Što? Jer je najnebitniji, svi su važni, ovo je najnebitniji, najlaganiji, onako. Nema negativne atmosfere, a u isto vreme dosta govori, znate onaj reality, sve za ljubav, ovo je sve za rejting, pa i samo ponižavanje autora emisije. Zaista onako crno humorno i razbibriga koja ima i naravno neku ozbiljniju pouku. Ali Kekec je super, to je... Koji nema ili koji ima? Prvo koji ima, pa onda ćeš koji nema. Pa koji ima, to su američki izbori. Mislim, to zaista ultimativan događaj globalni bio i sa svim ovim refleksijama koje se odnose na naše interpretacije i upodobljavanje naše stvarnosti. A što nema, meni je interesantno, pa danas je Mitrovdan, znate. Uvek kad je Mitrovdan, mi to sve zaboravimo, taj famozni Mitrovdanski ustav koji je donet i kada se setimo da je nekada... da su četiri glavna aktera u Srbiji, znači Boris Tadić, Vojislav Koštunica, Tomislav Nikolić i Ivica Dačić, koji se nisu slagali baš politički svi, koji su mogli da naprave minimum, neki minimalni konsenzus, da naprave kompromis, truli, ali ipak kompromis. To je danas nezamislivo, da na primjer, ne znam, Vučić, Đilas, Dačić, ne znam ko još, Vuk Jeremić, sednu i naprave neki minimalni, nešto što bi dovelo do minimalnog društvenog konsenzusa oko nekih elementarnih stvari, kao što su, ne znam, Kosovo, Evropska unija, višepartijski sistem, medijski ambijent. I to je jedan dramatičan sunovrat ove države i jednog demokratskog ambijenta, da smo mi 30 godina od uvođenja višepartizma se malte ne vratili na nultu tačku gdje smo sada, eto. Ova sloboda uđu, broj tri, zato što ono što je mene prenerazilo je što postoje naše kolege, naše koleginice koje mi cenimo i ti i ja, koje su oduševljene tom idejom. I ja, sad ću da ponovim ono na početku, ja sam sigurna da su one oduševljene tom idejom, to sam vidjela na N1, zato što misle da nam je da ovo radimo Vučiću, pa da ga isključujemo. A to je toliko glupa logika, zato što kad se ovakav presedan uspostavi u Americi, uvijek imate mogućnost da ovaj vaš protivnik, vaš neprijatelj, Vučić, da neko počne da isključuje, dobro, ajde složit ću se da na RTS-u nema dovoljno opozicije i tako dalje, ali u stvari kad god se ovako... Ne kaže se nema dovoljno, nego nema uopšte. Nema uopšte, tako. Okay. Ali hoću da kažem da kad god se vi radujete što je ovo, što bih ja voleo da ovo radim Vučiću, morate da znate da to može i da iskoristi svaka vlast protiv vas. I da je glupo radovati se cenzuri. Moram da kažem da sam ja gledao Jugoslava Ćosića koji je, na primjer, rekao nešto. Nisam gledao te koleginice koje ti pominješ, ali sam gledao Jugoslava Ćosića koji je rekao da je bila jedna velika rasprava u redakciji i da nisu sigurni šta je tačno. Svakako, hvala vam što ste bili večeras. Opa, dakle, Twitter je rekao da je najjači utisak odneo predlog broj 2, odnosno reakcija predsjednika Vučića na izbor predsjednika Bajdena. A šta ste vi rekli? Vi ste me sad doveli u situaciju i evo ga čovek sa maskom kaže broj 1. Jesi mi to rekao? 1. Ok. Znači, onda, da, izbor Bajdena i američki izbori, to je najjači utisak protekle nedelje. Hvala vam. Vidimo se za 7 dana. People of this nation have spoken. They've delivered us a clear victory, a convincing victory, a victory for we the people. And I'm humbled by the trust and confidence you've placed in me. I pledge to be a president who seeks not to divide, but unify. Who doesn't see red states and blue states, only sees the United States.
work with all my heart, with the confidence of the whole people, to win the confidence of all of you. And for that is what America, I believe, is about. It's about people. And that's what our administration will be all about. I'm a proud Democrat. But I will govern as an American president. I'll work as hard for those who didn't vote for me as those who did. Good evening. Good evening. But while I may be the first woman in this office, I will not be the last.